Od davne 1980. godine, kada je publika televizije Beograd premijerno gledala seriju Vruć vetar, pa do danas kada se pomene Šurda, ljudi reaguju sa osmehom. Kao da se sećaju starog prijatelja, vedrog, zaljubljenog u život, pomalo lenjog za besmislene poslove, ali spremnog da zapeva. Da svom snagom zaroni u izazove života. Nepokolebljivog u borbi za istirivanje malih svakodnevnih istina i pravdi. Zato je Šurda i danas jedan od najpoznatijih i najvoljenijih junaka iz domaćih igranih serija, pa čak i u bogatoj scenarističkoj riznici Siniše Pavića u kojoj vlada velika konkurencija. I Šurda, kao i svi junaci serije Vruć vetar, inspirisani su, kao i većina Pavićevih junaka, upečatljivim ljudima iz stvarnog života. U ovom slučaju specifične atmosfere vlasotinačkog kraja koje je Siniša Pavić nazvao po živopisnosti duha našom Sicilijom i Kalabrijom. Priča o peripetijama života jednog pridošlice sa juga u Beograd s kraja 70. godina nastala je iz Pavićevog romana, a potom je maestralno oživljena u režiji Ace Đorđevića. Sa plejadom vrsnih glumaca, kakvi su Ljubiša Samardžić u ulozi Šurde, Miodrag Petrović Čkalja kao Firga, Radmila Savićević kao Šurdina baba bez dlake na jeziku, Vesna Čipčić kao šarmantna, ali zahtevna Šurdina žena i nezaboravni Bora Todorović u ulozi muljatora Boba. Ova živopisna galerija junaka, uz taktove sjajne muzike Vojkana Borisavljevića, usadila se u srca televizijskih gledalaca širom nekadašnje Jugoslavije i cele istočne Evrope. I tu živi i danas. Hoćeš li ti da radiš, čoveče? Kad kažem da mi se ne radi, znači da nisam za robota. Ma nemoj. Nego zašto si ti? Ako me pitaš, ja sam za Grčku. Ma ne, pitam te to, nego daj, ostruži me, molim te. E, ovo sad stvarno nema smisla. U Grčku, Dorine, vas ne vidim više. Makar na pol dana. Da se otkačim od svega. Turiga. Paradajz ko lubenica. Lubenica ko kuća. A kuća bela na suncu. Sunce toplo, vruć vetar, ljudi blagi i svi igraju. Dve flaše i obavezna muzika. Da, to je moja priča. Ja nisam Šurda, ali imam neke osobine. Jednom sam rekao da u svakom od nas ima nešto i od Šurde, a nešto i od Šoljića. Zašto ljudi vole te likove? Ono što mene, zašto kažem da je moja priča, je što Šurda je čovjek koji traži sebe. On nije neko ko će da se pomiri sa životom, takav kakav je. On misli o sebi dobro, ali ne zna šta je to u njemu dobro. Odnosno, da li on može da osmisli svoj život, da li je to talenat, da li on ima neki talenat ili radi pogrešan posao. Ja sam promenio tri posla svoja, četiri. Najprej sam bio, ja sam studirao prava, pa sam bio sekretar u jednom preduzeću za otkup sirovih koža, pa sam pobegao odatle, pa sam bio u jednom velikom preduzeću u to vreme, Invest Import, to je bilo sila od... A sam sedeo u kancelariji, jeste to velika firma, ali kancelarija je mala, a nas šest.
I bolela me glava u 12 sati od neon svetla i kroz prozor bio svetlarnik u kome se od ozgo bacali neke tetra pakove. I, a ja sam to u diplomcima opisao i pobegao sam odatle. Bio sam u Ministarstvu prosvete Srbije, pripravnik. To je pa posebna priča. I odatle sam otišao na staž u sud i tamo su me zadržali kao izuzetno talentovan pravnik. A ja sam uvek smatrao da sam ja talentovan za pisanje. A Šurda želi da deli pravdu i da radi ovo i ono i da nađe ženu koja je žena njegovog života i ona mora da ima sve najbolje osobine. Dakle, on je pun želja, ali ne zna da gde je to. Gde je to zrno talenta u njemu koja će da osmisli njegovu ženu. I tako počinje serija i gleda onoj šahovsku onu partiju. Meni sad kaže čovjek to sa šahom i sa onim krojačem, to je kažnja. Kada ovaj kaže jes da ovaj konj ne stoji tu, ja bi njega nego ovde, onda bi on tebi ovo, kaže Šurdan, zovu ga tamo u radnju, ostaje u radnju praznu, kaže, kad čovek, ni konj nije konj, ni čovek nije čovek, kad nije na svom mestu, na pravom mestu. To je tema cele serije. Šurda, šta je? Čeka vas neka mušterije. Koja mušterije? Nemam pojma, jednoga sedi i čeka. Sad ću samo da vidim šta će Švajca da povuče. Nećeš ne znam, uđe ništa. Ni makac. Ima da sedimo ovde do jesene. A što more, jače je za konje. Gde ti vidiš konje? Ovo ovde, šta je? To je magarac, a ne konje. Zašto magarac? Ukopao se, vidiš, tu pa ni da mrdne. Sve mi ukočio. A da je ovde, na primjer, šta bi onda bio? Da je tu, onda bi bio konj, ne bi bio magarac. Onda bi ja njemu ovde, vidiš, pa mu cela pozicija ode u froncle. Ovo mu skupljaš ko čuma decu. Pioni nestaju kao u cirkusu, kralj mu je šlogiran i ovde ga ovako deljaš ko vrbo prut. Evo ti. Ali on nije tu, nego ovde. Na pogrešno mesto si ga turio. A ti me kao žališ, a? Ja. A tako ti iš čovjekom. Kad nije na pravo mesto, ni konj nije konj. A ni čovjek nije čovjek. Mi smo došli ovde u Lastince i meni se ovaj svet jako dopao. Ovde bi Gogol imao veliki izbor likova. Mogao bi svašta još da napiše, pored onog što je napisao. I jedan od tih likova je bio taj Berberin Abidža, koji je bio apsolutno šampion anegdote, viceva. Kod njega su ljudi dolazili da slušaju njega dok šiša i brije. A, legenda je bio. I ovaj... Pa on bio uveče... A bio je nezadovoljan što je Berberin. Ali ne... I onda sam ja nekako uzeo tu temu. A ovaj... I trebalo mi je... Trebao mi je ženski lik, dobar. A žena njegovog života. I tu je Ljilja odigrala veliku ulogu. Zašto? Mi smo se, u stvari, cela scena jedna je tamo napravljena, to je naš susret, moj Ljilji. To je u kafani. Ali nije naravno takav, nego... Ja sam nju pozvao na kafu u Mali Pariz, to je bilo blizu tamo. I sedli smo, popijemo kafu i onda ja njoj kažem, mogli bismo mi da se vidimo i negde van suda. Ona kaže da vidim. Pa uze neki notis. Pa poče da traži te u ponedeljak, ne može, te u utorak, mora da ide, putuje u Sarajevo. Šalje advokat tamo da ga zameni neku sudnicu. Pa kaže, evo, mogu tada. Ja kažem, ja tada ne mogu. Sad ja mislim se, čekaj malo. I ovaj, izmislim ja nešto. Evo, recimo, možemo, recimo, sledeći petak. Ona kaže, koji je to datum? 13. Ja ništa, 13. Kaže. Sad ja vidim da će da propadne cijelo. Pa dobro, rekao, evo, neka ide
ovaj datum, ja ću nešto da promenim. Tako smo počeli. Ljilja nema ništa od Vesne. Ništa od Vesne. Osim temperamenta. Jer je tu udario Šurda na tvrd orah. Ja sam udario na tvrd orah jer ona je, Ljilja je apsolutno jedna potpuno samosvesna osoba koja će ili da nađe pravoga kao Šurda, dakle, neko ko potpuno odgovara onome što je mali Šurda budan sanjao, ili se neće udati. Kao ponovnjak? Esperanto. Esperanto. Sekretarica mora da zna Esperanto. Pa mogla bi sekretarica da ima jedan slobodan dan, ne? Pa evo, u drugu subotu slobodna sam. U drugu subotu kažete? A koji je to datum? 12. 12. ja ne mogu. Imam simpoziju u Niškoj banji. Pa ja mogu i 13. 13. ne. 13. ništa ne počinje. Onda ništa. Kako ništa? Ništa. Taksi je stigao. Hvala lijepo. Pa dobro, ako ne može drugčije, onda 13. u redu. U redu, samo mi se prethodno javite. Uvijek. Kada ste prvi put videli scenario, šta ste doživeli? Jao. Pa prvo... strah. Da li ću proći ili neću proći na tom castingu. Tad se nije zvao naravno casting, tad je to bio probno snimanje. Scenario je bio jako, jako meni interesantan. Ja sam se prosto uplašila. Jukuku, šta ću ja ako ja dobijem baš tu ulogu Vesne? A onda, kad sam već krenula ozbiljno da ga čitam, shvatila sam da učinilo mi se na trenutke kao da je nekako pisano baš za mene. Ne bi se ja tu baš složila sa nekim stvarima, ali mi se nekako mi je bila bliska i učinilo mi se da to jeste uloga kojom ću ja moći lepo da se pozabavim i da se radujem njoj. Vesna koju tumačite u Vrućem vetru je žena sa kojom se identifikovalo mnogo žena u ono vreme 80. godina kad je serija prvi put prikazana. Ali da li je Vesna bila tipična žena onog vremena? Pa onoliko koliko sam ja bila tipična žena tog vremena u svojoj mladosti. Sve to što se dešavalo tada u seriji meni kao mladoj ženi je zapravo primenjivo i danas. I tu jeste na neki način velika vrednost ovog teksta i ove serije, upravo što ona korespondira kako je korespondirala u ono vreme, tako danas u ovo posve, kažem, različito vreme korespondira sa svojom publikom. Dođite da mi nešto pomognete, molim vas. Ajdete sa. Opet. Ja uvijek zamislite šta mi se desilo. Da ti nije, ne daj Bože, nestala neko ti fašica. Losion, nema ga više. Pa ne može neka druga da ti potkrpi to? Losion kojim se čisti koža. Aha. Pa ne mogu da stavim oblogu bez podloge. Razumete? Ne razumem. Pa, nije ni važno. Sićite dole do parfimerije i kupite mi jedan. Ja da sićem? Pa ja sam još zagrejana, vlažna mi je koca, a moram da stavim masku na lice. Ja sam ćerko dete dovoju iz škole, oprao ga, dao mu da večera. A jeste? Jeste, mlijeko, putem i sendvič u šargarepu. Moju pasiranu šargarepu koju sam namjeravala da stavim na vrat. Na koji vrat? Pa svoj sopstveni. Dobro te mu niste dali i kamilicu. Kamilicu sam ja popio. Da nije otrovno? Nije, ali sad mi morate kupiti cvetni balsam. Cvetni balsam. Pa da radim kad ste mi pojeli i popili moju kozmetiku. Ajde da se preslišamo sad. Prvo, cvetni balsam. Drugo, Skin Life Lotion. I...
Emulsion for oil skin. Samo zapamtite, oil skin. Oil skin. Da vam ne daju onaj za suvu košu. No. Ajde, ispočet. Ajde. A, cvetni balsam. To znam. Dobro. Drugo, skin life lotion. Skin life lotion. Lotion. Skin life lotion. Emulsion for oil skin. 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 Uzmite ovu flašicu da ne lomite jezik. A što lomi mnogi, to niko ništa. Svi kažu najbolji tekst koji sam napisao. Kad ja sa Đorđević dobio taj tekst, Melita Vihalji mi je rekla, u jednoj sam usluzi smo se sreli, kaže, ja o Aca dobio neki tvoj tekst. Kaže, ja ovo moram da režiram, makar ja platio televiziju. On se zaljubio u te likove. A zapravo je to bila serija. Ja sam tu došao da radim posle Save Mrnka. Smo radili pre toga Čovjek koji je bombardovao Beograd. Onda onaj Vreme zločina sa Tasom Dinićem. I navikao sam već bio na reditelja koji apsolutno poštuje tekst. Ja sa Savom nikakav problem nikada sa tekstom nisam imao. Deda, a šta je to seks? He? Seks. Seks? Tako piše u zabavniku. Uhu. Seks. Seks. Pa to ti je, sine, ovako, recimo, to je tako, kao sad što ovako, i onda salama i posle onda ono odozgo. I sad tako se to pritisne i seks. A seks pitaš? Seks. Pa to je keks. Jesi jeo keks? Yes. E pa to je jedna vrsta keksa, sam sladak keks, sladak seks. Ajde jedi. Aca je bilo drugčije. Aca je završio Otpisane, bio je na vrhuncu popularnosti. Mada sam mu ja radio dosta Otpisanih, ali naviko je tamo da radi što on misli da treba. A ja sam već se naučio da moram da izguram ono što ja mislim da treba. I mi smo čudo jedno to kako je taj Vrućvetar sniman, mi smo stalno bili u sporu. Stalno smo se raspravljali. I ponekad je dolazao do vrlo baš neprijatnih reči. I oko izbora glumca, oko svega smo se sporili. I zato je Vruć vetar jeste sjajna serija. Ali mislim da je izgubila nešto u tom našem raspravu. Ja mislim da je prva epizoda dobra, da je druga mogla da bude bolja, a da su treća, četvrta, peta, šesta i sedma ono što je puna mera. To je režirano sjajno i tu je Aca poštovao tekst. Da li je to zato ispalo tako sjajno ili ne, ali on je nešto prihvatio od onoga što sam mu ja govorio i to je dalo izvanredan rezultat. A deveta je bila isto jako dobra, a u desetoj čudo. Prva polovina briljantna, druga nisam zadovoljan. Uneto je nešto, jedan deo koji ja nisam napisao, ali to je u montaži. Tada se, to je filmska traka, tada se tako montiralo. Stavljen sam pred svršen čin i nisam pravio nikakvu dramu, ali mi je jako žao zbog toga. I uprkos tome, ja i Aca smo ostali dobri prijatelji, jer je on sjajan reditelj. Koji si sad pa ti? Dobar dan. Vi ste gospod Firge, zar ne? Ono, pitate koji si sad pa ti, bre? Ja sam vaš novi član domaćinstva. Jeste biti ljubav za samo prođenje? Moj član? Jeste. Izvite, gospodine. Vi se to vi zavidlavate sam? Ni govor. Na koji te posadi ovdje? Vaš rođak, Šurda.
A, Šurda. Aha, inače moj odličan prijatelj. E, pa ja sam inače tog tvog odličnog prijatelja već glavački izbacio kroz vrata. Naftalica. A njegovog prijatelja, to je s tebe, ću glavački da izbaci kroz prozor. Mislim da je u pitanju nesporazum. Ja sam ovde samo privremeno. Jel? Da. Dok ne prođe komisija. U stvari, ja vama činim uslugu. Koja komisija? Stambena. Sutra dolazi stambena komisija ako nemaš ništa protiv. Jel da ti daju stan? Da nas izboduju, pa ako skupim 600 bodova, dobit ćemo stan. Kucni u drvo, sinko. Ko, ajde kucni. Dva puta. Dva puta. Levom. Desnom ne vredi. Levom. Udri glavom. Glavom. Glavom u zid, ne vrediš ni dva boda. Po tebi možda, a po ovom pravilniku Borivoje Šurdilović vredi 90 bodova. Pa nisu se baš pretragli. I to samo za radni staž. Svaka godina 30 bodova. 90 bodova. A koliko ti vredi ovaj lažni rođak? Više nego pravi, gospodine. Svaki član domaćinstva po 30 bodova, 6 puta 30, 180 bob, piši. 180 ispod 90. I mi treba da lažemo za pišljivih 30 bodova. Nijedan bod nije pišljiv, Vojko. I niko ovde ne laže, dragi gospodine. Ja samo potpomažem istinu. Sa 30 bodova. Malo više, malo više. Sa mnom ovde počinje viša matematika. Da li biste 80. godine isto govorili o seriji Vruć vetar kao što ćemo danas razgovarati? Pa ne znam, verovatno bih bio malo stroži tada. A sad možda je i vreme da budem malo blaži. Ali generalno uzev, to je jedna vrlo dobra serija. Nisam prvi ko je to rekao, naravno. Već je rečeno da je to humoristička serija. A da ne držim predavanje, ali je zanimljivo. Nikada komedija nije bila priznata kao tragedija. Dakle, tragedija je nešto uzvišeno i stari čik Aristotel je gnjavio malo sa tim. I svi su u stvari osjećali neku vrstu prezira prema komediji, kao da ona niži rod. Što je potpuna besmislica. Komedija je jako teška da se napiše, da bude duhovita, da bude pametna, da ne bude banalna, da ne bude prostačka. Ako sve to uspete, onda svi treba da vam skinu kapu. Užasno teško. Čekajte. A ne? Čekajte. Imamo još i decu. Svako dete po 50 bodova. Pa vi imamo samo jedno dete, koliko ja znam. Imamo i babu. Šta babu? Stara baba upodobljava se malom detetu, pa ima pravilnik. Znači, računamo i gospođu. Da. Pa šta vam je drobi tamo? Kaže da si podetinjila. Po pravilniku. Ma nemoj, baš bih volio da vidim taj paragraf za stare babe. Ako vidiš, čitaj, posebno teški uslovi života. Kad neko na vratu ima staro iz nemoguće ljade, nesposobno da se stara o sebi, dobije još 50 bodova, ono što smo upisali. Čekaj, pa ko je kome ovdje na vratu? Ma to je samo dok prođe komisija, baba. Pa jest. E, dok prođe komisija, ja odu u Božju mater da ne gledam u bruku. Ma nećeš ti nikuda ideš. I na tebe mora da kapne neki bod. Jel? Jeste. Tu ima da sediš ko namćar i da buljiš u komisiju tim tvojim velikim očima, kao da ti nešto fali. I ponekad samo da secneš glavom ovako, da ih malo prestrašiš. A zašto da secam glavom? Pa zato što si pao sa skele. Pa ja nisam pao na glavu. Malo si zakačio. Ko to kaže? Ja sam kazao. Da sam zakačio da se secam glavom. I imaš napade glavobolje. Sve te najvira, svi ti smetaju i ti svima smetaš. Reditelj Aleksandar Đorđević proveo jedno 9 godina u Niškom pozorištu. Uprkos tome što je generalno on čovek drugih krajeva, severnjak, da tako kažem, ali jedan sistematičan i ozbiljan reditelj koji je poznavao ili dobro upoznao mentalitet naših južnih krajeva i kada je trebalo da se napravi izbor glumaca, onda je pravilno birao glumce. Birao je, znači, imali ste Ljubišu Samardžića koji je igrao glavnu ulogu, Šurdu. Ljubiša je iz Niša, porekla. Imali ste njegovog oca Žiku Milenkovića, glumca, koji je Nišlija. Imali ste njegovu baku Radmilu Savićević, koja je iz Kruševca. I to je blizu jugu. I Čkalja je takođe bio iz Kruševca. Dakle, njima je ta dijalekatski zahtevi, koji su u stvari vrlo jedna velika opasnost, da se sklizne u karikaturu i u podsmevanje. To je jako, jako klizav teren.
Oni su to savladali izvrsno zato što im je sve to bilo poznato. I nije im bilo potrebno da se posebno pripremaju, bar ja mislim, za to. Tako da je izbor Aleksandra Đorđevića, tih glavnih glumaca koji to nose, bio veoma promišljen, veoma dobar i pravi pogodak. Je li bilo nešto na čemu je Aca Đorđević kao svedočeni reditelj TV serija, na čemu je on posebno insistirao? U čemu je zapravo njegov doprinos da je ova humoristička serija tako uspela? Pa pre svega, Aca Đorđević je jako voleo glumce. Aca Đorđević je bio jedan vrlo zahtevan reditelj, ali jako tolerantan. I meni, mladoj glumici, je zaista pružio ruku i mnogo, mnogo mi pomogao. Bilo je veliko zadovoljstvo, moram priznati. Jeste se naporno radilo, ali nekako ne preko kolena. Radili smo ozbiljno, mnogo smo radili, ali i sam reditelj je bio apsolutno za to da glumac ne sme da se previše zamara, da ne sme glumac posle 8 sati da ostaje na setu. Tako da smo imali tu punu podršku Acinu. A onda, neću zaboraviti, jednom prilikom probudila sam se ujutru i videla u novinama veliki naslov. Aca Đorđević, pa ispod toga veliko Hollywood. Zvali su ga Aca Đorđević Hollywood. Zašto? Zvali su ga zato što je prvi zapravo od reditelja uveo neke malo drugačije uslove na snimanju samom. Imali smo svoju, svako imao od glavnih glumaca svoju prikolicu u kojoj je mogao da se odmori, da se usami, da odsedi, da možda memoriše neki tekst. A onda hrana koju su nam donosili, to više nisu bile one, ne znam, jogurti i pogačice, nego smo dobijeli kuvanu hranu. I to je bilo dovoljno, toliko je to bilo veliko, da su Acu prozvali Aca Đorđević, zvani Hollywood. Možete misliti kako je bilo u to vreme? Pa mislim, skromno smo živeli, pa smo u takvim okolnostima i radili, ali eto, imali smo tu privilegiju pored Aci. Još samo kad bi padala kiša. Da li je to stan Borivoja Šurdilovića? Ništa, ja ne znam. A da li biste nam otvorili? Ne mogu, kapio mi skrova na glavu. A ovde pada kiša, drugarice, otvori zabor. I ovde pada kiša. Pa i duva, slušajte. Pa i ovde duva. Babo, ko je to? Komisija. Izvolite, drugovi. Izvinite. Dobar dan. Ko nas je pao? Dobar dan. Pasite da ne ugazite šerbi. Kupljate kišnicu? Da, onoliko koliko se može, nemamo dovoljno čerke. Dobar dan. Kišobrane, bolje da niste spavali. Da li kod vas uvek ovako curi? Samo kad pada kiša. Evo i mene. Dobar dan. Ovo je moja supruga. Sad ću. Izvinjavam se, ovde do sad nije kapalo. Pa bolje da pređem u sobu. A ovo, šta vam je ovo? Kuhinja, vešernica, trpezarija, špajzi, kupatilo. I moja spavača soba. A vi ste? Moja baba. A vi šta ste? Niko ništa! Siniša Pavić je jedan izuzetno plodan pisac i ja mislim da je on, to je jedan možda od njegovih najboljih scenarija, Vruć vetar. Nije slučajno da su i u našoj okolini, znači u nekim zemljama u okolini, to jako voleli da gledaju, čak su, ako se, a ja dobro sećam, Mađari proglasili tu seriju za najbolju seriju svih vremena prikazanu kod njih. Što je potpuno fantastično, skoro neverovatno. U Bađarskoj je on pevao na
Šurda je pevao sada dio na NEP stadionu pred 80.000 ljudi, svi su pevali. Pevao i predsjednik vlade Mađarske, koji je bio tu prisutan. To je neverovatna popularnost. Oni su izdavali šešire a la Šurda, one što on baca. To je bilo u Mađarskoj isto. Dakle, serija je doživjela svoju punu afirmaciju i kasnije i van zemlje. Rekla mi je ova naša poznata jedna kritičarka, kada je došla u Prag, ovaj taksista je pitao dakle dolazite iz Beograda, a Šurda, našu Češku isto. Aj, pobogu, brate, opet. Božio ti, mater, jesam li ja ovdje došao da mesim nemačke babe? Pa ja rekao sam ti, izdrži još malo. Nemoj da si ne vas bitan pred gospođom. Ja, aj moment, bitte, gnädige Frau, aj moment. Ja. Šta je sad opet? U čemu je problematika? Ti si me ovdje doveo, ti si odgovoran za mene. Dobro, ja ću ti naći nešto. Vidiš šta imam sve. Tolikima sam pomogao, pomoći ću i tebi. Rajska ptica. Kakva ptica? Da noćni bar, da držiš red i da izbaciš pijanci i ološ. Ja da izbacujem? Šta fali, imaš odličnu figuru. Dobro. Evo, da čuvaš decu pre podne. Gertruda i Konrad Schulz, Bundesstrasse 29. Zapiši. Kinderfrage da budem te ne dolazi u obzir. Pakovanje čokolade, fabrika slatkiš. Nije loš. Imaš li prošivanje jorgana? Jorgana. Jeste, prošivanje, fircanje. To nemam, ali mogu se raspitam ako te baš to interesuje. Evo, ubit ćete ko psa. Onda šetanje psa Vučeka, pre i posle podne. Opet kučka. Ne mora da bude pas, svašta ovde, naći ćemo nešto polako. Nisam bre zato došao, sve sam to mogao da radim i kod kuće. Tamo si mogao da radiš, ovde možeš i da zaradiš. Ma zarađivao sam i kod kuće, nisam došao samo da zarađujem. Nego zašto si došao? Došao sam da postanem neko i nešto. Eto, prijatelju, može, ali samo dole. A gdje dole? Ja kad hoću da budem neko i nešto, ja odputujem dole, da se pokažem. Šta ti ovdje vredi da budeš neko i nešto, ako te ne vide svi naši, ha? Nego, izvini, dama me čeka. Ja ti ipak zadrži ovo. Samo kaži, Bob me šalje. Kakve su bile reakcije vaših kolega kada je serija počela sa emitovanjem? Pa znate šta, i ja sam bila malo onako u čudu, pa i moje kolege, jer to je prvi veliki posao ovaj, u koji sam ja ušla. I imala sam podršku, naravno. Mi smo bili divna klasa koja je umela da se raduje tuđim uspesima. Tako da, ja sam bila srećna zato što, radosna sam bila zato što sam negde zapravo osetila tu slobodu nakon akademije i profesora. Ja sam osjetila tu slobodu, pa nekako sam je prigrlila svom snagom i bila sam jako srećna što sam ja sad u situaciji da sama bez ičije pomoći u smislu svog profesora sa akademije uradim nešto, kreiram, napravim neku ulogu. Šta je njena televizijska vrednost? Pa njena najveća televizijska vrednost je to trajanje. A traje iz prostog razloga što je to jako dobar tekst, što je dobar casting, što je dobar reditelj i što je tema koja je tako životna, zapravo prati od tog vremena, od 79. godine kad smo je snimali do dana današnjeg. Duhovita je. Divni glumci, pa šta ćete više? Eto, to su ti neki, kako bi rekla, neke stvari od kojih zavisi uspešnost nekog posla koji radimo. A to je zaista frapantno da je ta serija, ne znam, to je bila jugoslovenska serija, jel? Cela Jugoslavija je gledala tu seriju. Zatvarale su se na ulicama, nikog nije bilo otprilike u vreme kad je emitovana serija. Pa je ona bila popularna jako u Mađarskoj, ne znam, u Bugarskoj, u Austriji,
jako dobar uspeh je postigla i van granica ove naše zemlje. Kako se može objasniti to što je serija Vruć vetar i danas rado gledana? I smešna? Pa vrlo jednostavno. To je dobra serija. Zato će rado da je gledaju i sada. Sve ono što je dobro, znate. Zašto nije baš umesno poređenje, ali ću reći. Zašto se rado gleda Šekspir? Zašto se rado gleda Čehov? Zato što su to odlično skrojeni komadi koji nude u sebi velike mogućnosti. Naravno, takvi komadi uvek kriju i opasnost da se rediteljski pa i glumački zubi malo okrznu, pa nekad i polome. Ali svejedno, ljudi uvek pokušavaju i nemoguće. Uvek misle da bi mogli nešto drugačije i nešto bolje. Kada ne bi toga bilo, ne bismo imali nikakvog pomaka u tome. Reagujete emotivno danas kada vidite neku epizodu? Pa da, ali moram da vam priznam da su malo nekako ponekad pomešana osjećanja, jer ja moram da priznam da nakon te serije, bez obzira na to što sam ja sa toliko radosti to uradila i to mi pričinjavalo takvo zadovoljstvo, ja sam, posle te serije, takvo je vreme bilo, ja sam morala jako da se trudim da bih dobila svoju prvu, recimo, nagradu za pozorišnu ulogu. U to vreme je bilo ono, odmah te smeste, a pa ona je televizijska glumica. U to vreme, sećam se, trebalo je da snimamo, ne znam, to je bio valjda Paraćin staklo. Pa smo trebali da snimamo cela ekipa, glavni glumac je trebalo da snimi reklamu. Ja, kad su mi rekli za reklamu, ja sam se naježila. Mislim se, već su me prozvali televizijskom glumicom. Pa mislim, aman zaman, pa još da snimam reklame, pa poješće me mrak. Ne smem ni da pevam više, ostavila sam muziku. Jer kao, ne možeš da budeš i da pevaš i da glumiš, pa to je mnogo. A još sad i da snimam reklamu. I sećam se, jako mi je bilo neprijatno, jer sam ja u stvari pokvarila posao celoj ekipi. Oni su hteli ili svi da budemo u toj reklami, ili reklame neće biti. E, kako ja nisam pristala na to, reklame nije bilo. Tako da, mislim, neko vreme sam malo i patila, moram da priznam. Opet kažem, u svu radost i danas, pogotovo ovu radost kad vidim da me zaustavljaju, ne znam, u Rovinju ili ne znam, nija van Beograda, negde u ovom našem regionu, pa se radujem, pa je lepo da čujem, jel? Da je ljudima u tako lepom sećanju ta serija. Mada opet moram da kažem da meritorni kritičari nisu nam baš bili tako naklonjeni jako u ono vreme. Ali publika je tu presudila i eto, već toliko 40 godina i dan danas i ova mlada publika uživa u seriji. Izvolite. Familio, jedan trenutak.
Ovo su drugovi iz našeg poznatog, a meni najdražeg lista Ženska revija. A ovo je porodica. Moja bakica, moja sestra, njen suprug, moj tata, moja mama, moj kum, njegova supruga i moj ujak Firga. Ili Šurda, jel to znači da mi treba da se čistimo odavde? Pa dragi ujače, otkud vam takva ideja? Drugovi smo došli da naprave reportažu o mene. Može, može. Ali prvo da izjedemo tortu. Dragi, tata ima vremena za tortu. Možemo li da vidimo pehar koji ste osvojili u Beču? Kako da ne. Gde je pehar? Jednoga na terasi igraju se deca s njim košarku. Ko je idiot dao decima i pehar? Pa jabata Šurda. O, izvini. Mislim da je bolje da pređemo tamo da ga islikate i da malo porazgovaramo o tome. Može, u redu. Sledite me. Izvažno. Ljudi, jel videste našeg Šurdu kako podvrće jezik kad govori s novinarima? Ovo je moja bakica, ovo je moj tata, ovo je moja mamica. Šaledi tebe. Ptice, ulice naše ostaće bez sunca. Čovek ispratit će ženu, dugo na vetru još stajaće sam. Jednom odlazi svako putem svog života, na rastanku samo srce kaže: ja ću se vratiti, a sad